Zapravo mladi treba da shvate da čitanje knjiga će im doneti i terapeutsko dejstvo na neki način, kao pandam, opet da kažem, toj brzini koju daje internet. Ovo ih uvodi u 100% anksioznost. Možda čak i neke i u depresiju i ko zna šta. Kako koga, jest. Kako koga radi. Kako koga radi. Kako koga radi.